Sljedeće su reklame. Nije sljedeće, nego sadašnje, kako se kaže. Kako s ovim? Mi sve manje vremena odvojamo za pisanje ovih. Da, naime, pisali smo sada, bukvalno, pa kad kažem sada, mislim sad smo pisali pred emisiju. Ali to uvijek najbolje. Sve u redu, samo nastavite. Evo ja ću. Hvala. Molim publiku da. Tako je. Ja sam ovom čovjeku sve slomio po studiju, prošli put stolicu, nek ti ostane. Nema veze, ovo deluje kao da nije... Ova šta je publika, čovjek? Deluje kao da nije mnogo vredno. Neka, ostavi ga tako. Evo, okej. Bolić nije napisao reklame, pokušao da... Da, sabotira emisiju kao kamera, O ne, moramo da idemo. Wow! Reklame, a? Da, reklame. Pa dobro, da, u svakom slučaju, gdje sam stao malo pred emisiju srušio u studiju. Aha, mi smo sve manje vremena i sad smo... Bravo, to, znači mi smo loši, to sam pričao, o tome koliko smo loši. I sada nastavljamo sa tim, da smo loši. Dobro. Iskrene reklame, Nema džingl, nemam još. Ovo je bio džingl. Dobro. Ajde, Duki. Ajde, počni ti. Ja imam za Norvešku peć i mnogo glupo. Norvešku peć? Znate šta je norveški radijator? Norveški radijator, da. Kao TA5 samo LCD. A kako ide reklama? Kao TA5 samo LCD. Ma zezam tebe. Kao glup sam, dobro, hvala. Možete dalje. Slušaj za norveški radijator. Ajde, jednu reklamu. I sad će na norveškom da se kurči. Pa da. Jel je profesor? Pa da. Ozbiljno? Da, ajde. Ja sam profesor. Norveški radijator. Dobro. Ili što bi rekli u Norveškoj, et varme element for room warming. Unazad rekao. Ako vratite unazad, isto zvuči. Dobro, bravo. Dobro. Imam ja za leptir mašnu. Ajde. Dobro. Izgledat ćete kao pravi gospodin koji voli druge prave gospodine. Duki voli ove gay for. Dobro. Ja sam pročitao jedno, meni je dosta. To ti je to, a? Mi čitaš kao. Dobro, ajde ovako. Čupave čizme, one krznene. A one Game of Thrones. A, kao Ikea fazon. Ne, nego tako ribe nosiš. Game of Thrones ribe nose to. Pa izgledaju kao da su sa Game of Thrones snimanja da... A, dobro. Sad će opet na norveškom. Neću. Da. Mada je smešno. Dobijemo 7 novih followera iz Norveške. Krznene čupave čizme. Dobro. Budite seksi od kolena pa naviše. Da. Imam ja jedno na našem fazonu. Zašto? Za krznene čizme. Ajde. Samo za vas odrali smo neke životinje. Kao neke. Opet se... Nećeš vidi se od životinje. Ne umim. Ajde dalje. Evo ja za krznene čizme. Uz njih gratis dobijete i loše nacrtane obrve. To kribimo neki. To ide zajedno. Da. Tečna dijeta. Dobro. Šta je to? Evo. Ne, onda ja neću da izgovorim. To kad samelješ svoju hranu. To je neka nova dijeta gdje kao sve mora da ti bude tečno što unosiš. Tečno meso, ne znam. Blender se obično sve stavi. Tečni metal. Čujem nešto iz publike. Neko da možete malo samo tiše snimamo ovdje. Znači, ali glupo je, jako je glupo. Dobro, glupa reklama. Tečna dijeta. Ajde. Kažu da nije zdravo. Zdravo. Oj Bože, izađi. Nisam rekao da je dobro. Ostanite na ovom kanalu. Svestit ću se od gluposti. Dobro. Ja moju neću da kažem. Dobro što može se premota. Imam ja gluplje. Pa ajde baš da te vidim. Da, ovo je izazov. Kamen za pete. Dobro. Ko tebe kamenom za pete, ti njega hlebom za pete. Reklamu u obliku poslovice. Da, pa je to čuvena hrišćanska poslovica. Ko tebe kamenom za pete. Čuješ reklamu i nešto naučiš? Da. O životu, nije loš. I o petama. Sviđa mi se. Hlebu. Hlebu ne toliko. Hleb za pete. Joj Bože gospode. Cirkus Medrano. Dobro. To je sad, pošto je sad Cirkus Medrano u gradu, ne znam. U Srbiji kao. To je srpski cirkus. Ne, nisi kao Srbije cirkus. Jest. Da, upravo ste. Ali... Dođite i raspoložite se kad vidite kako neki ljudi žive.
Od čega neki ljudi žive? Pa i kako i od čega, bravo, da. A jeste tužnjikao? Jeste. Što? Da dođete i raspoložite se Oni kad baš dobro vidite... zarađuju. Možda ništa. I raspoložite se kad vidite slona kog su tukli da bi ovo naučio. Da, da. Sad nikad nisam bio u cirkusu. Dobro. Tužno pričaš. Šta je to cirkus? Ajmo dalje. Ja nemam nijedno. Imate neku Imam za kačket. Nemam, čekaj. Kačket? Da. Ajde za kačket. Pod kojim uglom ga nosite, toliki vam je IQ. Znaš ono? Aha, ajde, napred, da. Gdje ide njegov mozak? 30. Jeste. Sad A ćemo skroz pozadi? Onda si baš pametan. Da. Zato što ti ne zgori vrat. Ne bije ti sunce u vrat. Da, ne što se tako nosi. Reklama za mačku. Duki ide. Zajebi ovo. Evo, publika je... Dao ti svoju knjigu kao... Da, ja slučajno sam imao... Mađarski rečnik. Mađarski rečnik. Pa uči mađarski. Ali se izgovor. Kaže na mađarskom norveški radijator. Ne znam. Ne znam. Pitaj Norvežanina. Čekaj, gdje sam stao? Mačka. Reklama za mačku. Reklama za mačku. Pazi kao- sad, imamo ovdje fanove mačke. Imamo ovdje jednu mačku. Reklama za mačku. Ne želite da budete najgore živo biće u stanu? Nabavite mačku. Gospode Bože. Da. Ne možeš da budeš bolji, Ne možeš. gori od mačke. Jel smem da pri... Ajde, reci, ajde. Voliš mačke? Jako. Da, ali dalje si bolje biće od nje. Kao, mislim, Meni je zanimljivo što mačkama ne treba ime. ne treba im. Zato Što se ne odazivaju koje god da im daš. A jeste, da. Nazovite je kako god hoćete. Da. Da. Ili To ne. je, to je bolja reklama, znaš. Da. Pa dobro. I sad se raspočne. Meni se sviđa i ovo prva, ne Meni je znam. da. Meni niti. Ima zove Aikos, Ikos, one pljuge. Aha, one što se zgrade jako. Ikios. Dobro. Za sve vas koji ste od uvek želeli da pušite toplomer. Tako izgleda kao da meri temperaturu. Jeste, i vruće je Jeste. kao toplomer kad ga ovdje držiš. Jeste. Ja držim Jeste. pljuge ovdje. Imam za pelene za odrasla. Ako vi puštite toplomer, ja ću držim pljuge. Je li politički korektno? Pa, onako. Zašto, izvini? Pelene za odrasle. Da. Kvalitetno da se userete. Pa da, No da. pa dobro, nije loše. U stvari je imam ja. U stvari je pravi, pohvalno. pa pravo je. Jeste, Imam pozitivno. ja za pelene. Ajde. Isto kao pelene za decu, samo može da stane veće govno. Mislim da neću više ništa da čitam posle ovoga. Imao sam još dosta reklama, ali... Ne, Mi to sad je publici to. dugujemo malo izvinjenje. Pa ja i nemam više ništa. Imam za apoteku. Ajde. Jo, koliko je glupo. Sam ovo ja pisao. Da. Jedino mjesto gdje ne moraš da objašnjavaš da ti se to nikad pre nije desilo. Da. Prvi put mi se ovo desilo, možda. Da. Imaš još? Imam. Ajde, Ti to znaš. Priču mi ortak, Viktor. Da, odmah sam se nasmejao, pošto odmah kapiram o čemu se radi. Da. Ovako, Nikad mi se imam za dežurnu apoteku. Dobro. Ajde. Ako si spremaš da Evo, govorim. sad Sad smišljaš, Ako da čuti zaboravio malo sam. uvijek je glupo Da. nešto, da sam provalio. Mimiku sam ti uhvatio. Pa jeste glupo, Da. nisam rekao da je dobro. Šta ko je to jaje? Narkoman ste i htjeli biste nešto da opljačkate, a sve je zatvoreno. Šta? Dalje? Ne razumem. Ovdje ima i para i lekova. Ako Još. hoćete još. Da još. I radi non stop. Ima lepa apotekarka koja vas ne zanima. Da, imaš ti? Nemaš. Nemam ja. U ulici šope. Bolje. Coca-Cola Zero. Dobro. Za sve vas koji volite Coca-Colu, ali mrzite ukus Coca-Cola. Ja još nemam. Jeste. Treba da završim sa govnom. To je bilo bolje. Da. To ćemo u montaži. Imam još jednu. Ajde. Oglas, više Čekaj, oglas. kad pročita, onda se smeješ. Oglas za Ova današnja publika. Da. Ali danas. Oglas za radijskog... Da, nije toliko reklama koliko oglas za radijskog voditelja. Aha, hajde. Imate dobar glas, a čuli ste da drugi za vas kažu da ste lepi iznutra. Da. Mi smo bili na radiju nekad.
Ma znam. I više Pa, nismo, oni izbacili su nas. Zato što mi iznutra nismo lepi. Nismo. Nismo iznutra. Jedino iznutra nismo lepi. Pišite nam i za ovo bre, šta da smišljamo. Dajte neku ideju za reklamu. U stvari, da sve ono nam smisla pišete. meni ne ide. Da, i ako može za kviz pitanja isto pošaljite treba nam sve, bukvalno, i publiku, pošaljite nekog u publiku, bilo Znate koga, nekog bukvalno. poznatog. Ili ne. Da, Da, s RTS-a. da. Ako neko s RTS-a gleda, dođite. Hoćemo da najmemo kao sledeću rubriku da tizujemo. A ko je sledeći? Koga ti Pa zovemo? Ana. Ana RS. Ana RS. Da. Ostanite ovde i dalje, jer... Ili, sačekajte 2 sekunde i krenut će sam ovaj klip.